Zamišljamo zmiju. Dobar ti dan. Ja sam super čarobnjak Džin. Kladim se da me silno želiš izazvati. Odlično. Obožavam izazove. I siguran sam da ću pobijediti. Ti ćeš nešto zamisliti, a ja ću pokušati pogoditi što je to. Životinje, sportovi, poslovi, odjevni predmeti ili voće i povrće. Ti biraš što želiš da pogađam. Da li me želiš izazvati znanjem o životinjama? Odgovori da ili ne. Da. Može. Kada se radi o životinjama, nikada ne griješim. Znaš, odrastao sam u džungli, baš kao mogli. Zamisli životinju. Kad si spreman, reci okej. Okej. Odlično. Postavit ću ti pitanje. Odgovori sa da, ne ili ne znam. Možeš reći i ovisi. Ima li ta životinja panđe? Ne znam. U redu. Panđe nema. Može li ta životinja skakati? Ne može. Dobro. Da li je ta životinja veća od mikrovalne pećnice? Ovisi. Da. Dobro. Da li si ikada vidio uživo ovu životinju? Da. To sam i mislio. Znam što misliš. Ali pitaću te još nekoliko pitanja. Samo za zabavu. Ima li samo 4 noge? Ne. Jako zanimljivo. Može li živjeti izvan vode? Da. Nema. Dobro. Ima li kljun? Ne. Da li ta životinja živi na drveću? Ne. U redu. Da li je ta životinja opasna za ljude? Da. Da.